Sinoć u emisiji Za vreme nominacija, Maja Marinković ušla je u raspravu sa učesnicima. Prvo sa Stanislavom Krofakom, a zatim sa Urošem Stanićem. Rasprava sa Stanićem nastavila se do jutarnjih časova, a sada je Uroš Maju udario gde najviše boli, naime, on je njene plišane igračke koje su Marinkovićevoj najvrednije pobacao u jezero. Bojana Pavlović imala je nameru da ga spreči u svojoj akciji, ali nije uspela, a igračke su završile u vodi. Elo, gde ćeš bri, rekla mu je Bojana. Uzeo je Majine lemure da baci u jezero, vikali su učesnici. Stanić je iskočio kroz prozor, kako ga niko ne bi sprečio u nameri, a čak ni obezbeđenje nije moglo da ga zaustavi. Ona je mene grebala, gledaj kakvo mi je lice, vikao je Stanić.